Počeo je Nišvil Jazz teatarski festival. U Herceg-Novom promocija knjige Oganj i Kelija Vladimira Kecmanovića. U Beču utopijska arhitektura. U studiju kulturnog dnevnika glumica i muzičarka Kika Jovanović. U Nišu je večeras otvoren Nišvil Jazz Teatar kao uvod u najveći jazz festival u jugoistočnoj Evropi. Za ljubitelje pozorišta predstave iz 11 zemalja. Predstavom Tuđe cipele, mesto gde stanuje empatija koju je britanska rediteljka Ana Furs uradila sa niškim umetnicima, otvoren je Nišvil Teatar Festival. Komad je inspirisan migrantima i globalnom krizom. Ovaj komad sam sa vašim umetnicima uradila za samo 4 dana. To kod mene obično traje bar 6 nedelja i ovo je uspeh, pre svega zahvaljujući vašim glumcima i muzičarima. Sve predstave igraju se na 2 lokacije, u amfiteatru na Nišavskom keju i ulazu u Nišku tvrđavu. Jazz muzika je veoma uticala na moj pozorišni rad i pristup pozorištu i zato sam oduvek voljela da sarađujem sa jazz muzičarima. Teatarski deo Nišvil Jazz Festivala ove godine trajeće 10 dana. Biće odigrano ukupno 17 predstava, od toga 8 u glavnom programu. U fokusu pozorišnog festivala je potraga za smislom. Nekako se prepozna jedna zabrinutost, ajde da kažem, te ekspanzije neoliberalnog kapitalizma koji negde ljudima stavlja ih u poziciju da nema smisla. I to je u stvari to traženje smisla, šta je smisao 21. veka. Nišvil Jazz Festival ove godine obeležava jubilej 30 godina postojanja, a pozorišni festival je već 8 godina sastavni deo programa.